Radovi na putnoj infrastrukturi na seoskom području opštine Gornji Milanovac i dalje traju. Dejan Kovačević, predsednik opštine Gornji Milanovac, je zajedno sa svojim saradnicima obišao radove na asfaltiranju nekategorisanog puta ka groblju sa platoom ispred kapele u mesnoj zajednici Polom. Želim da se zahvalim svim zaposlenima i svim radnicima koji su radili na izgradnji ovog nekategorisanog puta ovde u selu Polom, pogotovo na današnji dan, na ovoj vreloj temperaturi, ovo je najvreliji dan od početka godine. Svakako, želim da se zahvalim i meštanima koji su zajedno sa nama učestvovali u ovoj izgradnji. 7 miliona dinara je koštala ova deonica puta, što znači da su oni 25% od tog novca sami obezbedili kako bismo mi ovo mogli da uradimo. Kao što vidite, prošli su izbori, prošlo je sve euforija oko izbora, mi smo nastavili istim intenzitetom da radimo, nastavljamo da poboljšavamo infrastrukturu na seoskom području i sve ono što smo obećali našim građanima i pre izbora, gledat ćemo da uradimo u narednom periodu, jer i do sad sve što smo obećali mi smo i uradili. Predsednik mesne zajednice Polom, Pero Petrović, istakao je da je asfaltiranje ove deonice puta od velikog značaja za sve meštane. Ovo je treći kilometar koji radimo za vreme ovog mandata. Ja bih se zahvalio predsedniku opštine. Stvarno su nam izašli u susret i predsednik, direktor za javnu izgradnju Branko Vidičić, koji je me pomogao mnogo oko zemljanih radova, a i predsednik je me pomogao oko asfalta. Jesmo mi skupili novac, sve to stoji, ali ovo je velika stvar prema ovim našim precima da se odužimo, da napravimo taj put za večnost, ovih što kažu, i sutra će nama trebati. Izvođač radova je Svin DOO Gornji Milanovac.